Pasivo ljudi, evo nas ponovo Perfo Gaming. Znate li šta sam primijetio? To je da nam opadaju subovi. Prije smo imali 75, pa smo spali na 72, pa na 74 i onda na 73. Ne znam stvarno, ne znam šta bi se desilo sa subscriberima, ali ne znam kako ću to da popravim, ne znam. Ljudi, molim vas, sabajte se na kanal ako još niste. Podržite me da dođemo do ovih više 80 subscribera ili 100. Kako smo krenuli, možemo mi dalje. Bilo bi dobro da nastavimo. Molim vas, zato što meni ovi subscriberi jako znače. Čak i ako se jedan subscriber ili dvojica ili dvoje vas, ja sam jako srećan. Zato što ja nemam sad milione i milione subscribera, pa kao, okej, došao mi kao jedan subscriber i to. Ili dva, tri, četiri, pet, šest, ili hiljadu, i onako kao, okej. Već, meni bi puno značilo da se meni, na primjer, ako kao, petoro ljudi, ako subscribe-uje na kanal. I ja bi bio jako srećan i ne znam stvarno ljudi. Neko mi stalno daje dislajkove. Neko mi je znači na svaki video samo dislajk, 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 dislajk. To već vidim, znači svi lajkuju i ta samo jedna osoba dislajkuje. I ne znam ko je to, kogod da je to, neka se javi u komentarima. Neka se javi u komentarima i kada se javi u komentarima, onda ću, ne znam, ja ću, ne znam kako da, ne znam, biće hejta. Biće hejta. Vidim da me taj lik konstantno hejtuje. Kogod da je to, ja još ne znam ni ko je to. Znači, taj lik me konstantno hejtuje. I to me nervira. Ne želim, to jest, jako mi smeta kad me neko hejtuje kao, jao, kad mi pišu neko u komentarima, jao, glup si, glupi ti videi, smaraš i tako. To me ne povredi, ljudi. Shvatajte i da drugi imaju osjećanja na internetu. Normalno sada ne govorim onima koji me podržavaju i onima kojima barem nešto značim. Govorim toj osobi koja me konstantno hejtuje. Molim te nemoj. Jer ja ti ništa verovatno nisam dirao. Ništa. Ljudi, znači, molim vas, ako još niste subscribe-ovani, šta čekate? E da, radio sam klip sa Nexusom NX, subscribe-ujte se na njegov kanal. Ćao.